cigarku ti ja nudim, ja ti pitam, pita te lepo druga, stijel da razgovaram, ti kažeš šta je ti imao da zgovaram. Pa šta imamo da zgovaram? Pa zato imaš od mene cigaru. Pa ko si ti, odakle ti cigara? A, odakle mi cigara? Pa ukrao si da bi ispao šmeker da posle daš cigaru. Ajde. A ima pravo ja uzim cigaru, šta? Ne da bi ispao šmeker. Nebuloza, nebuloza. Nije nebuloza, rekao si da znaš. Nebuloza nisam raspravljao. A rekao si da znaš, da sam ja izbacio violetu. I tvrdim i dalje. Da sam ja izbacio violetu. Tvrdim i dalje. Vidjet ćeš da ne znaš kao što im mnogi. Dobro. Evo jedno pitanje, jer bojim se da će ova polemika krenuti u nekom drugom pravcu. Hvala. Neko malo opuštenije pitanje. Da li se može očekivati da ćeš postati makedonski zet? Mogu ti reći da sam već makedonski zet. Jel? Da. Znači to... Okay, to... Sve ja volim da budem kralj. Drugo vole ti, ali uspije. Kralj, to ti najbolje. Ti ja ću uspije. Znaš, ne motri ti na slike. Ne motri ima slike. Slika si na četiri. Ne znam mi se čuli. Još ajde, imate još pitanje? Ovo, ne imaš. Pa sve dok bratim kad je... Nešto zanimljivije. Ajde, slovo. Da li ste mazohista? Ne, ja sam pre sadista. Sadista. Hvala. Ako pitaš u seksualnom zemlju. Pa upitam uopšte. Da, seksualnom sadista. Sadista. Ne trpim. Gospodine Karlo, da li je u života? Šta da? U život poslije ovog života. Ne. A u život pre? Ne. A izvini, mogu onda ja nešto da ti pitam? Ako ne vjeruš u život poslije ovog života, zašto onda pališ svijeće? Palim svijeće za dušu svog ćaleta kome sam dužan ceo svoj život. Mislim na očuha. A zbog njega palim svijeće zbog dva najbolje prijatelja koje sam izgubio i za njihovu dušu. Ako me pitaš da li verujem u dušu i da li... Pa ako... Ne, život posle ovog je potpuno nešto drugo, to nije život. Ali da li... Poteza, to... Pa dobro, ali mislim ako pališ za dušu, onda ta da, duša još verujem za dušu, živa. Da. Pa to, nije, mislim da nije bilo... Sad pričamo. Možda nisam shvatio pojent. Pa ne, da, verovatno, Đorđe, da li sam shvatio pojentu ili nisam? Ne, ne, ja sam to pitao. Pa ako duša živi... u pitanju duša, da li misliš na veru ili misliš na život posle ovoga, reinkarnaciju, život pre... Ne, nego život duše, to te... Život duše. Pa ne, zbog toga ja ovo pitam, da li sam dobro shvatio njegovo pitanje. Ja pitam njega za život duše, nisam ga pitala za tvoje... U dušu verujem, da. Da, da, duše. Nego, Karlo, molim te da te pitam još jedno pitanje. Da li ti je tvoja osobitost u životu više donela štete ili koristi? Više štete. Kad se trudim da prebacim kroz svoj život u korist i u poslednje vreme mi je uspevak. U poslednje vreme ti je uspevak? Da. Znači... I imao sam stalno uspone i padove, vrlo je to nezgodan život i nezgodan put. Znao sam da živim u luksuzu, znao sam da živim u bedi, znao sam mnogo što što. Ali borim se sa tim, jednostavno imam potrebu da budem ono što jesam, a ne ono što ljudi očekuju od mene. Dakle, nikad konformista. Ni u iskušenjima. Da. Volim iskušenja i volim da razbijam neke stvari koje je neko nametnuo. Pitam se ko je taj ko nameće stvari, kako neko treba da se ponaša, kako da izgleda i čime da se bavi. Ja želim da radim stvari koje ja volim i koje uživam. Nikad nisam radio stvari koje ne volim, ne želim da ih radim i to tako funkcioniše. Mislim da dobro radim mnogi stvari, čak i jedan za to priznanja. Ja želim samo da radim stvari koje ja volim i da me neko zbog mog izgleda ili zbog mog brzog jezika, oštrog jezika, da me zbog toga štiklera odbacuje ili zbog straha ili zbog predrasuda. Mislim da je to nepravda. Da li, ako nemaju kolege pitanja, ja bih nastavila. da li sebe smatraš osobom koja, također, pored što ima izražen lični stav i mišljenje po mnogim pitanjima, da li isto tako ti sebe smatraš osobom koja ume da prihvati nečije drugačije mišljenje? Pošto ti želiš da tebe ljudi prihvate takvog drugačijeg, da li ti isto tako umeš da prihvatiš da, ljude samo drugačije od sebe? Da, da, naravno. Mogu da prihvatim, poznajem puno ljudi i mnogi mogu da cenim. Ja ljude delim na dobre i loše.
ali delim, mogu da prihvatim ako mi neko argumentuje neku stvar i ako mi da konkretan razlog. Ja volim da učim, baš volim da učim, ali ovde mi niko nije dao konkretnu neki argument. U nekom trenutku ti, u nekom trenutku Đorđe, da sam neke stvari shvatio i uspeo da sebe iskontrolišem i da kažem ok, stvarno je, stvarno su u pravu, možda sam negde preterao. Znači da umem, nije da ne umem, želim, ali ako za to stvarno postoji argument, a ne samo suprotno smišljeno. Hvala, Karlo. Da razliša, izvolite. Kako si inače odreagovao na Danicinu izjavu da si ti njen tipuška? Bilo mi je vrlo simpatično. Ja nisam očekivao takvu izjavu, jer u jednom trenutku to nisam osetio. Verujem da je to zapravo izvučeno iz konteksta i da je to novinarska pošalica za dobrim naslovom. Dakle, mi smo opet tu umešali prst. Da. Dobro, hvala. Ako se setim još nečega. Brate, svi rekli. Dosadno dovoljte. Inače, Karol, s obzirom da je ovo tvoja prva preskonferencija, mi smo zadovoljni, ili tako kolegi? No, govori u slovo. Ja bih ko rekla kaže da je prvo? Da onaj prvi dio... A nije prvo, a onda Karol, ništa. Ja bih rekla da onaj prvi dio da uopšte nije izgledao kao da se hvališ, nego je bio jako iskren. Možda malo duži, možda je bio nekima dosada. Ne, prvi. Ali ovo... Čudno mi je da si bio u kući iskren do te mjere da kažeš ljudima sve ono što si radio do sada. Pa i nisam mnogo toga. To mi je jasno. Imaš neko pitanje, ne? Pa nema pitanja. Ovo im je preskonferencija završena, hvala na pažnju. Rekao si sve. Hvala tebi. I da. Neke sam se ja ispostavljala.